Ni se hizo tra vidimo piemo karhu i noće su pesati na karvi na večer. Jeste čuli ovaj glas? On izutra iziđe, nema ga vazdo. Tako Osman vrijedan. Tako on radi. Oni su gledali priču prošli put. Priču o Biku Medonji, Osmanu iz Banovići sela. Rekla sam da ću vam donijeti nastavak sa Bome Osmanovom ljepoticom, Zilkom. I evo, ja što obećam, to i dobijete. Idemo sada, možemo li mi u kuću? Može, ja kako? Ajde, smrzla sam se, još mi Medonja prepao. Vi izujte se pa će... Osmane, ja, zanima obuću. Evo, ja ću, gore, ja ću. Gore, gore, nemoj tu gdje, gore. Samo gore. Da se ja spavam i čarapa. Lako. Djede, vam bavim obuću. Ja ću, djedo, nećete vidjeti. Ne, ajde ti, djed je vrijedan. Ajde, ajde ti. Naučio je to. Ajde, ajde, budem. Hvala. Smrzla se. Hajde i vi sjedite sa nama da porazgovaramo. Hajde, sjedite. Ne može samo sa Osmanom. Mora i, morate, Boga mi i vi biti ovdje. Rekao ste opet ujutro ovako ono. Izutra mi u 6 sati pijemo kao. I on ode u štalu, ja doručak pravi. Mm-hmm. Doručkujemo do 8 do 9 doručake. I on se obuje, učizme, ode ne ja ga vazdom. Po vazda? Po vazda, on uzme i goveda otjero. Po njivama rodi, saviri drva, duće, jo, položim dole pokidom, pomeće mita. On kad uđe samo poveže, onda pijemo kafu. Onda opet kafa. Večeramo i gotovo. I tako, i tako svaki dan, jel tako? Svaki dom. Ali evo i vi se ne plašite da uđete među bika ono u to. Ništa, nećemo naučila ništa. Naučila sam jo tu. On roni bikove kako smo se odijelili u sve kresu. Uvijek imali, evo ovi je do duše, on je bio mali, mm-hmm. On se je brinuo. Vaš Ibrahim? Ibrahim. Je li Ibrahim stariji sin, mlađi? Mlađi. Mlađi? Imam starijeg, ali njeg ne interesuju volo. Ništa to. A evo on imao, bio vjeto mlađi i on. Još je? Najmlađi. Mm-hmm. I on eto, likove uzimao, uzgojao, pa vidjet ćemo dok. Kaže, i Osman mi je tako rekao, vidjet ćemo dokle ćemo, dokle mogu držat ću, kad ne mognem smaknut ću. Ovi je naslijedio Bobu, pa evo izgleda i ovi će najmlađi. Mm-hmm. Eto, imaju mi dva unuka tam i oni imaju pobika. Mete se na djeta. A ovi je od malena, ko u štalu je išao, brinu se, bikove smo uvijek imali koridošće, uvijek. On se brinu. Jo, djed je rodio u rudniku, jo sam se brinula djecom, košarom, svime. Po pome ste vi bili baš mu prava podrška, lako je tako. Imao je on koga ko će namirit, ko će njih čuvat, pazit. Sve, on dođe, sve gotovo, jo, on samo poveže goveda, a dok je rodio, jo sam se brinula. Jo, i ovim si. Pomože li snaga? Pomaže li snaha, pitaj naš? Sve za Ibrahim mnogo. Pomoži. Ti upoznala najstarnija. Pomoži. Imam 3 sina. Jednu čirku. Imam 6 unučadi, 4 pravnučadi. Maša. Ovo mi unučadi umrlo od prvog sina, od najstarijeg. Jednom je pravnuče umrlo iz tu. Od njega imam 2 unuke, udote s ovdje, imaju po 2 djeci. Ovi mi se skoro 1 unuk oženio. Imam još 3 oženiti. Riješila sam unučom. Evo Osmane, Osmane, hajde. Pa ide da bi oženila da hoće. Uff, kako tako? Pa ja vidim da se oženi, on vrijedan, a ja ne mogu više roditi. I vi bi njega ženili? I ja kožem, ženi se, pa nek iđe uzote, nek rodi. Idem ja, borim ja se, on ode u njim. Mani, pusti, ona bi njoj oči izgledala. Mi sijemo i kopamo i kompirovimo sve nas dvoje. On kaj neće za mnom, on odam, ne mogu bi ogledat da on sam, nemam dušu tako. Onda ja počnem zovat. Hajde da ne rodimo ništa, ovi nam sin u dijaspori, on je s nama u kući. Kože, nemojte sijat, nemojte kopat, ja ću kupiti sebi vama
Ali mi to jesmo naučili i ne meremo. Ne mere se sve ni kupi. Ne može. A i navikao se rad. Ja sam kravicu tako imao, od malih nogu. Muze moji. Radio, borio se. Joka, tako mi otac učio. Danas dani borim se. Znaš kako? Nemoj samo gledat da imaš danas, mm-hmm. A sutra, da. Ta sutra. Ne. Nije samo dan i komad, nego moj da to baš... Ovaj, moraš računat da imaš, vidiš kako začas mora stati, vidiš da. Kako stavanje u čitavom svijetu. Ovaj, da imaš bar za godinu dana, mm-hmm. Pa nek imaš 5-6 mjeseci. O šta, ljudi u kreditima je narod, to je masovno. Sutra nek stane, šta će? On nema primanja, jer država traži svoje, a ti ako nijesi, sam naradio jednu osnovnu malo kompira, malo graha, malo luka, malo ono, da je to bar ne kupiš, a što moraš ove namirnice vam kupovat, ali... Tako je, bar ono što se može naraditi, da se ljusima, da sebi olakšaš. Ja. Vi bome vrijedi čitav život, a je li čitav život ovdje živite u Banovići selu? Činili smo gore u brdu, pa smo onda sebi kupili placi, ja, kupili smo ozbor, bili smo gore u kuću, u rudniku. Sinovi isto, oni su ozbor snišli, mm-hmm. Ovi ovdje, ovi je dol malo dalje, čirka je tamo, ona je u Crnjevo udota, mm-hmm. I ona je ovdje snišla. Ovi je s nama, u kući najmlađi, on je u dijaspori, žena je s nama. Snaha vrijedna je opravljena kahu. Ja. Jeste, mašala. Dobre su mi snage, dobre su mi sinovi. Svi nos pazi, rođendan kad je u njega, u mene, na odinosti, ne znam. Jel zaboravim i kad mi rođe. A tu su oni da oni se saberu, nosi ja. Turču, šta je to djeca pa rođendama, joj zaboravim. Pa svaka im čast. Ja. Zilka, jeste li vi ovdje rođeni? Ili? Nisam, jel sam oto da je s Pribitkovića, u selo Mileć, mm-hmm. Zove se. Kako bila si tam kod jezera s onim kurom, tam je još, na primjer, kod odala do jezera, još tam toliko. Gdje se upoznao ste vas? A u mene mati iz njegovog sela rodo. Tu sam imala nenu, prije se vikalo Vika, sad viču Nona. Imala sam nenu Tude i Dajču. I obi dođi neni i Dajči. Imala sam tečišnu selu svome. Iđemo mi biki, iziđemo na jedan brijeg se zvao, vidimo ni ovo selo, zapjevamo. Do mi biki, momci se saveru. Došla i ne četverica, joj tečeš na nas dvije njiho četverica. Ko će skije mašikovat, ja odmah bacila oko na njega. Ja s njime, a tečeš nam i na jednog drugog, ono dvojica, on jedan viče šargiju imao. Pa što sa njim iče, evo joj svirom, reko ima i on šargiju. Ja. I tako smo se upoznali i tu sam, duđim Viki, duđim Dajči, počeo je dolazit tamo meni kući, bio mi otac strog, nije mi dao. Imao je ljuta kjera, pusti kjera, nema on ić, onda li s komšiluka momci dođu, zapjevaju, pritkuće on zaokupi, odošli jedni poživicama. Kjer se pusti, nemao baš tu nić. A imao je Jarona, s njim je rodio otac mi. I oni su se sprijateljili, imao šti, curu, ja imao sina, da bude on prijatelj. Tu me stio i otac. A što je oznomio, mi je sam volio. Lovog. Mi već bili begeni sam. E, došao mi je, stio mi je otac popit. Došao je pjan, viknuo me joj spavom, ajde ustane bo. Ideš li ti viče s onijem Zorićem, rekao, ideš, čuo sam. Ako odeš, ja se neću pomjerit. Njegov otac rekao, kak će još njenim biti prijatelj, on pjono jo hođa. On je za sebe hođa, ja sam za sebe pjono. I gotovo, nema, ako odeš, neću se pomjerit. He, duga je to priča, mi smo mašikovali izutra, Ramazan bio. On ručo, ustane na selu, ručo i eto ga, otac na posao, rodio se prvu snje. On na posao, on dođe mi, ja šikujem ono sve. Počne razvidinat, ode on kući. I tako smo sve na ručak kad ustane i onda možda me privario, poslom je Dajđu.
Kaže mi, daj da mi, jo se dogovorila za Bajrama da se udom, dok je Ramazan, neću. Njega je otac bio, hađi, klanju i tarovi. A moj pion. Rekao je za Bajrama, ko dođe meni, daj da mene, kaj Osman poslu, doće ti od ti momak, on je rodio u Sloveniji, doće ti kući i hoće te otac udat nje. Nego haj ti da mi sutra kuće dođemo svatovi. Dođe, rekao. Tako je bilo. Obučem staru odjeću, pa u onom jučem ću se udat, prije bile čizme gumene. Obučem onu staru, na onu što će se bajage u njoj udati i uštalu sa sestrom, imala sam mlađu sestru. Mi uštali na mjerima, ko žena, eto ti se iko svatovao, ma šta rekao, kao je s Bogami. Ja ću se rekao, samo svuć, veranda, bila je dvije sove, ja se rekao, samo svuć, veranda, ti moju odjeću pokupi i tamo nesi. U romcu ukrast, ta otac ne vidi. Tako je bila, ja sam samo svukla, je došao pritku džuzome. Hoće vikat, hej, mošalo se prije vikalo, rekao, nemojte se šali dok evo selo ne pruđemo, kreći se zovu. Stignut će nos otac. Viče u njega oni rođok, jedan nos, 11, on sol, ne mere to tit. Nemojte vi, rekao, bogati, dok ne zamaknimo. Kaki, zavikaš on, hej, mošalo. Aj, otac plaku. Do po noći kad je broj, on po noći plakao, jel sam nju poželio, sam se pomjerio. I et, nijesam se pokajala. Život mi je bio dobar i danas to on ima. Živimo fino u slozi, dobra su nam i djeca. Maša. Ja rodim što mogu, on mene ne goni, ali jo se borim ponešto rodi. Naravno. Pošto sam joj oboljela. Da sam 2008. persala oko, ne vidim na nje ništa. Lijepo. Ništa kako mi ga urodiš i gotovo. I ovo sam 2015. persala drugu dvopu. Išla iz Sarajeva, nešta mi kao da ga od ovoga odvoji, da ne oboli ko i ovo tu sam izdeverala. E, hotele sam dobila ostrova, valda. Možda su mi živac neki poremetili. Tu je radila i 100 hektaricu, ko da mi hekta oko naživo, ništa mi nisu doli, ni inekcijni. Možda su mi živac kakav oštepi, sad vršći. Eto, imam kravu. Kad ja ne mogu, on pomuze. A jo, kad moram odim. Ali ne merem joj jedno mlijeko, nije tu frižde, ne merem izlit prolu, sve prolu. A nismo nikad bili bez kraja, žalno. Ovi sin najmlađi, dođe s terena, nosi torba, ja se persala i ležim, ja ne merem ustat, nosi torbu. Kaže, ovo mi operte u sušte, je odo na Vlašić. Nema me, 4 dana ću bit i kad dođem odo na posao. Ajde šuti mi joj operisana, kakav Vlašić odšto ovo je onaj iz visokog, šucure. Zovem ja njega, Jesse, evo me, svago mi je. Reko, laže ženskinje se čuje. Čujem ja da je ona pjevačica. Reko, znaš šta, kad dođeš kući, tri ti uslova dojem, kakva? Ili se ženi, ti znaš da sam se operisala, ti s meni torbu donio, ba ovo ti mora oprat, odjeću ja ne mogu. Ili se ženil ovu turbu, eto što ti pjevao u broti, nek ti ona opere i od nje hajde i na teri. Ili povedi, ako hoće ostaviti mikrofon, povedi. Au, uslovili ste i znači, ja. Uvasta je mikrofon. Kaže on, sumnjaš da neće, ne znam ja hoće li neće, samo eto, to ti ja kažem, ako hoće ostaviti mikrofon i povedi. I Boga mi ostavila i zove toga, vodi, dođeš. Kad se oženio, kad se... Odmah poveo, zovu, eto, iđe, nazvu sestru, iđi tamo, pripremi, mati, nek nikog ne zove, samo nas dvoje, iđemo, i eto. Postavila je mikrofon, sad rodi, sad vile, motika, sveka, svekrva. Prije pisnajka, bome, zilka, zakrstva. Renata, broj, dva, eno, vidi ja se onoga Gerija.
Braći, ima još jedan. Sad valja praviš stranu. Da. Njezi muž nabavi. Hoće ona, ima volju tu. Hoće sad bikove vodače da uzgaja. Granata što je bilo. O, bit će bolja. Bit će bolja. A vidjet ćemo kako će biti. Život je pred nama. A ona zna da zapjeva dok radi, jel tako? Uspjes mu je lakši. Pa hoće i zapjevo. Hoće kad mi se unuk želio, pjevala nam. Ja, pjevala nam. Neka, neka. Sve se more kad se hoće. Jel da? Ono ki pjevo. Aha, vam ste mi Zilka stroga sve krvo. Jeste misliš? Li? Pa ne znam, jeste li? E to pitano je snaje. E pitat ću, baš ću pitat. Ali li vi volite da zapjevate? Evo Ibrahim se zeza i vi pa, ste nekada... Pa pjevala sam i jo. Pjevala sam i jo. Sad ti pričam s tečičnom. E ovom prilikom pozdravila bi svoju tečičnu Ipetu. Skoro joj umro čovjek. Pozdravila bi nju, pozdravila bi tečicu Šozu, Muniru, one su u Kamensku. Se nije u priluku njezinu porodicu, Timu u Tabocima njezinu porodicu. Imam tečične u Ribnici, njiho pozdravljam. Tečičnu u Karahodićima, tečiće. Za ovinu djecu, za ove nemam, pomrle su mi njihove djecu, djeverovsku brata. Djecu, brata Sulejmena i snahu Admiru i njihovu djecu. I eto se staro djecu, sestre su mi sve pomrle, ja sam ostala najstarija i brat mi najmlađi, ne sve. Tri su mi sestre umrle, mlađe od mene. Evo, Zilka, vi ste se ispozdravali, to fino ste i pričali, uglavnom se nam vi pričali. Da malo pitam i našeg Osmana. Osmane, Zilka se nije ni na što požalila što se tiče braka i vas. Ne. Znači, vi ste baš bili dobar muž. Dobar. I da. Ah, i da. Ja, uvijek mi otac je tu. Gledaj što je dobro. Uh-huh. Ne gleda ono loše. Moraš ti gledat, ali ne prihvaćam. Samo začal zakvat. I tako sam odgojen. Pošteno se ponašam i u komšiluku svakde, što mogu nekom pomoć ako treba pomoć, ako mogu pomoć, ako ne mogu, i je tako. Kako je Zilka bila kao supruga? Vi ste se voljeli kada dobro, ste se uzijeli, dobro, tako? Sve nam je bilo. Slagali dobro, se uvijek. Dobro, eto, 68. krajem 68. smo se uzijeli, znači 53 godine braku. Dobro, dogovor, kuću gradi i je. Svaka čast. Kaže, dok ste vi radili u rudniku, uvijek ste imali i štalu, goveda, krave, ona se brinula, brinula o djeci, sve, sve tu ona radila. Da. Sve. Znala je ići skoro kilometar u štalu snijeg. Ja, prva smjena, pretežno radio, prvu smjenu. Ona je to se sve brinula, mala, eto i sad. Ovdje kad mene nema, položi medelj i sve, namjeri. Ja imam malo zemlje, pa odem, radim, nekad počeram stoku sa sobom, nekad ne počeram i tako, da to ona sve obavlja. Bori se, borimo se, pa dok će biti. Samo da nam je sin ovaj ovdje, pomogao bi koliko toliko otcu. A šta ćeš, nema da ovdje posla 31 godinu čeka, ne imać, ode tamo. A pomogao bi njemu, oko govido, oko zemlje bome, ali eto, nema posla, ode. Ode mi tamo, a da je kod nos, ovi rodi, ovi imaju svoja goveda, imaju svoje obaveze. Imaju dovoljno. Snahe odu sa njim kupi sjena, išli su unučod, ali unučod nodršće po svijetu, rasuši se i oni. A odu snahe s njim pokupi sjena i on iđe njo u kući jer on gotovim govedima se gleda. On vas čuva koliko može, jel tako? Čuva on mene dođe. Dobro on je, on se zapalije. Jel Osmane, gdje god možete da vašu Zilku onako iskučite ja, u čošak, yes, vi ćete to uraditi. Ja. On kaj, joć, nemoj ti joć. Pa ne, a ne, ben, žao, ne može evo i kafe zaliti, sprži se, pa da još veći bela ime, valjaju se i ti. Kad me gledaš, rekla bi ništa mi nije. Ne, ja kad čujem one, kad ona nosi onu tasnu tamo, kad nosi tu zveka stoj, joj, sad ja u srpom. Joj. Nemoj, nemoj, ne mereš, pa
razumi se da ne meš. I onda sjedi, joj, ću to mogu, joj, to ne mogu. Bog me, tačio. Propadaš, pa ne propada sve, pa bitno je, živjet ćemo nekako, ima penzija, hvala Bogu. Ovaj, prije ljudi nijesi ćeli u rudniku raje. E, viče, dajte me kuvertu, e, babo, ja radim, trebao si ti računat, da, ali nisam nikad. Uvijek je bilo predujam, plata, svako 15 dana pare bile. Bilo je, išla je proizvodnja, bilo je para. Uvijek prodavnicu kupio od spodnjer, cigare, sve. Je. Dobro. Kad dobro, se otac ćeo ženit, oni ste ljute i sinovinjak se otac ženio 81. Oni ste ljute, rekao, znaš šta, svi nek se ljute i ti neći. Mi smo na jednoj bašči, ovi su malo skučeni. Ti iđeš posla na posao, tvoj babo nabači da ti kranjek prođeš, da mu salom ne nazoveš, nema o tom ništa, nek se oni ljute. Blagostivio me svekar, volio me, zajto me volio. Nismo se mi ni ljutili na ovo. Jesmo, blagostivio me, a Bog da mu lahka zemljica bila, bio mi je dobro. Malo jest ono kad se oženilo, maća, kumaća, ali dobro, dobro. Sve dobro. Samo da me hoće posluša sad ovu sve rasprodao, da je djede ovdje ja tu predala njemu, ali nije, da rasprodao pa da joj malo sjedi da se odmori. Pa ne može vas nagovorit na to, jel da osnovi? Ne može. Kaže, zatvori mi košaru jer sam umru. Šta ću više nego? Ja sam pretežno ovako u pokretu, s malom, i ode mi onako. Ode, on iđe u čigranu, mešti. Ode, prošetam, uvijek sam prine. Onda počelo bombe svoju stoku. Ima pošu mi traje, ima svega. Ali vidiš, to je navika. Ja u parcelu kad očeram, ako mene nema, neće da pasu. Navikli na vas. Vidim, kad očeram, na primjer, sad dajmo kravu, ona samo pase. Kad ja vidim u njoj stomak, ovako oni imaju gladnji. Šta je? Kad ja pustim, onda pošlom da pasim. Aj, Bože, reka dragi. Hajde vi. Mi smo se fino napričali. Moglo bi se o tome do sutra, ali hajde, neka bude tamo da... Moglo bi se pričat... Dosta. Ali mi kavu popijemo, ha? Riječi priči nekom drugom priliku. Opet nekom drugom priliku, slobodno nam vratite. Samo... Nazoveš i brojima, dolazi vas. Hvala vam kad ste došli, et. Vidim, moja TV, kad sam priključio. Kad sam priključio, nikad nije niko došao da nas obiđi. A ja plaćam se. Hvala vam koji ste nas obišli. Pola i onom ko vas je preporučio nama. Nek smo malo da, et, popravila sam familiju i svoju i njegovu i... Prijatelje, obavezno, snajke, da ostane vrijedne. Sinove, sve, sina u Njemačku i unuka Azreta u Njemačku. Da su zdravi i živi. I oba unučo, sva praunučo. Sve lijepo pozdravljamo i selamimo. I vas, dragi naši gledaoci, pozdrave vam šaljem ma gdje mi se nalazili. I svakako preporučujem da ostanete uz program televizije Tata Brada i da ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal tatabrada.tv. Hvala vam na pažnji, vjerujem da ste uživali, a mi sada idemo da uživamo u ovoj kafi.